Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović posetio je izdvojeno odeljenje Mladenovačke osnovne škole Momčilo Živojinović u Duboni. Zahvaljujući sredstvima ministarstva ispred ove škole postavljena je saobraćajna signalizacija i ograda namenjena većoj bezbednosti dece u saobraćaju. Svako dete kada ujutru krene u školu ima pravo da bude bezbedno i naš posao je da se pobrinemo da im tu sigurnost obezbedimo. Po svaku cenu. Želimo da budemo društvo gde je pešak u fokusu, gde postoji apsolutna bezbednost na putevima, naročito za našu decu. Ne želimo da budemo društvo sa crnim statistikama, naročito sa crnim statistikama dece. Prethodnih godina smo jako puno investirali u bezbednost saobraćaja i zato smo prošle godine imali najbolje rezultate kada su u pitanju bezbednost pre svega dece. To ćemo nastaviti i u buduće. Danas smo ovde u opštini Mladenovac na putu između Mladenovca i Smedereva. Nastavljamo investicije u signalizaciju, bezbednosnu signalizaciju pored škola i to će nam biti fokus narednih godina. U periodu od 2018. do 2021. godine postavljena je saobraćajna signalizacija u ukupno 32 zone škola na državnim putevima. Poslednja saobraćajna signalizacija u zonama škola koje se nalaze na državnim putevima postavljena je na području opštine Mladenovac u naseljenim mestima Dubona i Markovac. Koristim priliku da se prvo u ime meštana mesne zajednice Dubona, a i u ime svih građana opštine Mladenovac, zahvalim gospodinu ministru građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, gospodinu Tomislavu Momiroviću, na velikoj podršci koju daje svim projektima koji se iz njegovog ministarstva rade na opštini Mladenovac. Ovde se nalazimo u zoni škole, isturenog odeljenja osnovne škole Momčilo Živojinović i urađena je svetlosna signalizacija i jedan projekat koji poboljšava bezbednost ne samo građana mesne zajednice Dubona, nego i učenika osnovne škole. Takođe, zahvalio bih se javnom preduzeću Putevi Srbije na ovom projektu i dobili smo obaveštenje da će u narednom periodu biti urađeno još 4 ovakva projekta na teritoriji opštine Mladenovac kada je u pitanju bezbednost osnovnih škola. Takođe, želim da izjavim i da svoje zadovoljstvo projektima koji će se u budućnosti realizovati preko ministarstva i eto, radujem se ovoj današnjoj poseti ministra jer ćemo dogovoriti naredne projekte. Direktorka osnovne škole Momčilo Živojinović izjavila je da će postavljanje saobraćajne signalizacije uticati na podizanje bezbednosti učenika na viši nivo. Drago nam je da je urađena saobraćajnica koja prilazi našoj školi jer bezbednost u saobraćaju je vrlo važna za naše učenike. Drugo, važno je za sredinu u kojoj se nalazimo jer to će učiniti da građani koji žive ovde ostanu na svojim podnevljima gde žive i da ova škola ostane da radi i da funkcioniše. Mi smo u prethodnom periodu učinili mnogo za uslove rada u ovoj školi. Prisutna saobraćajnica koja je ovako uređena mnogo će doprineti da deca bezbednije dolaze u školu, tako da ćemo i dalje nastaviti da radimo na usavršavanju, dakle, rada u školi, obrazovanju, kao i o uređenju škole. U cilju dodatnog podizanja bezbednosti dece u saobraćaju, u toku je procedura usvajanja nacrta pravilnika o utvrđivanju zone škole i nacrta pravilnika o merama za unapređenje bezbednosti dece.